pre tri godine, tako bilo. Oko tri godine zvao sam bukvalno njegovog komšiju, ja sam video auto taj. I za onako zove ga pitam, kaže, ma neće proda neko. Pa zove ga pita i provjeri, možda čovjek hoće proda. On ga nazvao, on se samo nasmije, kaže, ma auto nije prodao. I bukvalno vozili smo se, kažem ti, tražili, zvali, vrtao sam, mogla se video, slao sam i tebi. Rekao, ajde uzmem limuzinu na kraju, šta da radim? Nema ništa normalno. Ljubav prema automobilima je krenula još u mom ranom djetinjstvu, kada je moj roditelj držao BMW servis u mojoj ulici, odatle kreće ljubav prema BMW-u. U tom periodu, 2009. kada sam imao 14 godina, sam video prvi put T36 koji izlazi na bok i driftuje, da bi par dana nakon toga u tom istom servisu video taj auto, gde saznajem da se radi o modelu E36 M3, odatle kreće moje interesovanje za taj auto. Kao dete nisam ni sanjao da ću moći da sebi priuštim takav automobil. Posle par godina, moj prvi auto koji sam kupio je bio Peugeot 307, zatim je bio Smart, Stilo, i nakon čega prvi put kupujem BMW, a to je bila E46-ica. Posle nje dolazi E36-25, kupi Šiber, nakon čega dolazi E46, koji dan danas posjedujem već dve godine. I odskoro sam rešio da kupim bilo kakav E36, kao neki lični projekat, makar to bio i 316, jer nije bilo uopšte potrebe za YouTube-om. Krenuo sam da pogledam auto koji sam našao na oglasima, ali baš tada sam se čuo sa vlasnikom M3-ke, gde smo uspeli da se dogovorimo za kupovinu njegovog auta. Došao sam da pogledam auto i zatičem auto u lošem limarijskom mehaničkom stanju. Na auto je pre 7 godina izbila klipnjača blok i sada smo zbog toga u potražnji za blokom S50 B30. Ako neko ima informaciju da se prodaje kompletan motor ili blok, neka nam javi. Prvo što smo primetili jeste krov. Pukotina, ogulili smo, videli smo da ima jako puno gita. Što se tiče zadnje desne polusanice, odmah se primeti na oko da je već nešto rađeno. Također smo primetili kada smo gledali auto da znak na prednjoj haubi ne postoji, tačnije da je puna i ona gita. Inače, 36, kao što se i primeti, je poznat po lošoj limariji. Potrebno je kod nas zameniti sajtne, krila, verovatno rubove. I cilj sa autom jeste, to jest plan, da ogulimo kompletan auto. Da li ćemo peskaranjem, da li ćemo potapanjem u kiselinu, još nismo sigurni. Što se tiče kiseline, nemamo informaciju da li to postoji kod nas. Ako neko zna gde možemo potopiti auto da bi ga ogulili, može slobodno da nam javi. To će nam jako značiti. Takođe, još nismo odlučili u koju ćemo boju prefarbati auto, tako da svaki predlog će nam jako dobro doći. I što se tiče prednjice auta, kao što već vidite, farovi nisu njegovi fabrički, kineski su. Prednji i zadnji branik su takođe u lošem stanju. Na prednjem braniku fali maska, maglenke loše stoje. Što se tiče širokih lajsni sa strane, bile su u takvom stanju kada smo ih skinuli, prosto smo ih bacili. A što se tiče GPK-a, skidamo spoiler koji je trenutno na autu. Njega nećemo vraćati na auto, stavljat ćemo GT2. Tako da smo u potrazi za svim tim delovima. Što se tiče interijera, tapaciri su u lošem stanju, to će se presvući. Sedišta su fabrička Vader, one imaju isto pukotine. Plan je da ih presvučemo, sad da li ćemo ih vraćati u fabriku, u Alcantaru, ćemo u prirodnu kožu, to još ne znamo. Nebo je palo, takođe će se rešiti i presvući. Ono što ćemo menjati u interijeru jeste da ćemo menjati tablu. Stavljat ćemo tablu od restylinga, takođe imamo klimu, ali stavit ćemo dvozonsku digitalnu klimu. Naslon za ruku ćemo dodati, pošto ga trenutno nema, i zamenit ćemo volan koji je trenutno fabrički, ali stavit ćemo MTK1. Što se tiče radova na mehanici, mi smo motor već izvadili. Kao što vidite, motorni prostor, izvorno je auto bio žut, u nekom momentu je prefarban u plavo, kao i fenle koje ćemo skinuti i zameniti za BBS RC300 8.5 Jota ET13. Trenutna klješta ćemo zameniti za šestoklopna Porscheova klješta sa ojačanim crevima. Takođe, sve ćemo zameniti na prednjem i zadnjem traku sa amortizerima i radit ćemo sve što je potrebno na menjaču i diferencijalu. Što se tiče izduvnog sistema, vidjet ćemo da li ćemo ostaviti fabričke izduvne grane pletene ili ćemo ih mi praviti ponovo, ali sigurno što ćemo raditi jeste kompletan izduv od početka do kraja. Po našoj nekoj slobodnoj proceni, kompletna restauracija vozila koštaće nas među 15 i 20.000 eura. Takođe, očekuje nas puno truda, puno nervoze, stresa, bit će dosta radova na našem kanalu.
koji je F3M team, tako da slobodno možete nas zapratiti. Stvarno ćemo se potruditi da sve što budemo radili da to snimimo i da vama prenesemo, tako da očekujte puno sadržaja i hvala vam na podršci sada. Puno pozdrav, ćao!